Ciao, Beppe. Ciao, brate. Čekaj, gde nam je ovaj odvratni, brate? Aha, evo ga. Do jaja. Polako počinjemo. Evo ga, mačak! Čekaj. Ajde, živjeli. Živjeli, Čekaj, bolje nas živjeli. naš. Ajmo, zdravlje, brate, da teramo ovo onako, da traje. Da potre, Ajde. da potre. Čekaj sad, stani. Pošto, brate, idemo live, pošto nismo, brate, ono, snimljena emisija, moramo ovako, brate, razumeš? Čekaj. Ajde. Stani. Da. To Jebem je ti ja uvek šovom moguće. bez uvodne spice, vrate. Realno priča se kroz brano. Nema šta. No! Da Klas, brano. Jel svi dobro čuju? Čujemo se, ja vas da čujem, brate. Ono što bih pomenuo za početak, pazi. Pitali su me neki ljudi, brate, u porukama, ono, privatno, zašto The Tatted Show, zašto baš to ime, zašto baš, brate, onakav logo, bla, bla, bla. Pa bi pojasnio, brate, to za početak, kad sam gledao, kad smo snimali, brate, ono, poslednji put, ono što smo se grupirali, pa smo i došli do ove ideje, kad smo kenjali burazi ovome i ono, umeš, ono, brate, gledao sam, brate, da li to veče ili sutradan sam gledao burac za ono, taj live, i bukvalno dok smo kenjali, onako, dok smo svima nalazili mane, dok, znaš, ono, mi kad smo u sve to, podsjetili smo mene, barem, brate, na ove likove, brate, iz Muppet Showa, razumeš? Ona Isto, brate, isto. glava torca burac koji stoje na terasi, razumeš, bleje, i sebe im smeta, prozivaju sve žive, Da, razumeš? bukvalno. I onda, brate, rekao, jebote, ladno smo mi ti likovi, razumeš, ono. I rekao, Isto, brate, umesto nema greške, neka brate. bude tated, brate, i klepio logo, brate, kompletan, promenio samo slova i to je to za početak. Dobrodošli u Tated Show, The Tated Show. Prvi podcast za sada. prvi i jedini podcast posvećen samo tetoviranju. Da, dobrodošli, Aj. Aj, kad smo se skupili, sad bolje čujem. Ja te čujem okej, okay, brate. No. Još Pa bolje. i dok smo pričali šta ćemo da radimo i kako ćemo da radimo, skontali smo da svi zajedno imamo oko 25 godina iskustva u tetoviranju i puna nam je glava svih informacija o tome. Onda kao, aj šta da radimo, pa aj da podelimo te informacije ljudima. Znači, ovo nije za, mislim, može biti za tatu majstore i koji se bave ovim poslom, nego ovo je isključivo za ljubitelje tetovaža. Da malo bolje skontaju naš posao, našu priču i da nekako bolje dođu do željene tetovaže, da ih upoznamo sa stilovima, sa ovim i onim i da izaberu pravog majstora i to. Može. Da, i Da, jesmo. ono što bi ispričao, što smo kao mi rešili da bude, znači svaka epizoda u planu je da svakog vikenda imamo po jednu epizodu, gde ćemo u svakoj imati po nekog gosta, kontam da ćemo neizmenično menjati, znači jedne će biti, na primjer, gost pa tu kolega, znači neko ko se bavi tetoviranjem, koga ćemo pitati iz perspektive tatu artista neka pitanja, a imat ćemo i svake druge nedelje gosta koji nema veze s tetoviranjem, to jest tatu fan ili tatu klijent, ali ne. Ljubitelj. I ono što sam još hteo da kažem, to je znači da uputim u kao koncepciju emisije ili ti svake epizode pojedinačno. Prvih pola sata emisije, ovo je u planu da traje oko sat vremena. Ko ne bude gledao live, moći će da gleda na IGTV-u, a isto tako će biti na YouTube. Otvorili smo kanal,
kad budemo završili današnju emisiju, kačimo je odmah na YouTube, objavit ću ja tamo i na storiju, mislim da ću da stavim ovaj link ću da stavim i u opis profila, tako da svako može lako da dođe do toga, da ne bude ono kako da vas nađe i to. Ono što sam počeo da pričam o koncepciji emisije, znači prvi pola sata emisije će biti naše, znači standardno kenjanje nas trojice na izmenično. Svaka epizoda će imati, svaka emisija će imati svoju tematiku. I prvi, znači pola sata emisije će kenjati nas trojica. Druga polovina emisije, znači drugih pola sata je predviđeno za gosta emisije, gdje ćemo mu postaviti pitanja sad kako kome zavisi od teme dana. I posljednjih 10 ili 15 minuta emisije kontam da bismo mogli, na primjer, da čitamo zanimljiva pitanja gledalaca ili... Da, tako da možete vi da šaljete pitanja. Nećemo to uraditi u prvi sat vremena, to ćemo na kraju da uradimo. Govorit ćemo na par ono zanimljivih. Znači, posljednjih 10-15 minuta kontam da će biti sasvim ok da odgovorimo na ta neka pitanja, zanimljiva pitanja, i možda bi ljudi mogli da nam olakšaju, da ne šaltamo, pošto vidim da non stop izlaze novi ljudi koji se uključuju u live i komentare i sve živo. Da ne bi morali da šaltamo vreme na to, ljudi koji gledaju, koji žele da pitaju nešto, neka pitaju, znači, posle ili za vreme gosta, pa ćemo mi, znači, posle da prešaltamo lako. Da, ovo će biti zanimljivo, brate, zato što ovaj podcast sada, što pravimo, je naša mala bebica. I bukvalno je sada izašla iz majke, ono, kako da kažem. I sad ćemo samo da gledamo kako raste, kako postaje nešto onoga. Kad smo već kod toga, možemo, pošto je prva epizoda, početak je, današnja tema će da bude učenici. Top, može. Da. I ovaj, ko nam da bukvalno se skoncentrišemo na priču kako je ko počeo. Ovaj, da kažemo mi neku priču, čisto da ljudi vide da ovaj put nije bio baš toliko lagan. Da. Par puta smo hodali gosim tabanima po trnju. Golim tabanima po trnju, da. I ovaj, tako da sad, kao što sam rekao, imamo mi svi iskustva i to. Mislim da bi bilo najbolje da Minja, pošto je najmlađi i svež u ovoj igri. Mora, uvek ja. Why always me, brate? Znači, ja probijam led, dobro, neka. Pa najmlađi sam i treba da me guze, realno, brate, šta? Ne, brate, mora malo. Dobro, mora ništa. Malo, brate. Ej, ovaj, kako bi rekli, scena je tvoja. Udej, sine, kako? Znači, mogu da krenem, a, sa probijenjem led. Čekaj, hoće svako da se predstavi pre priče? E, da. Ili ćemo prvo da... Može. Trebali je počnemo, brate, epizodu, brate. Pa da, trebalo bi, da. Predstavimo pre svega. Ovaj... Može, pa ajde da se predstavimo, pa onda šta znam. Ja mislim kako hoćete, što me tiče. Ajde ti, pošto si već ovaj, prozvan da pričaš prvi, predstavi se i uvedi nas, brate, u svoje početke. Može, pa ovako, sad došao sam na odgovaranje. Šalim se, pa ništa, šta, ja sam Minja Nox, crtam grafite, počeo sam skoro pre nekih godinu dana da tetoviram. A što se tiče moje priče, ovako, što se tiče kako sam krenuo da radim, pa s obzirom da već od 2006-2007 crtam grafite, uvek me zanimalo što se tiče toga kod tetoviranja, kako, šta, vamo, namo, ali mi je uvek izgledalo kao da ne bih mogao to da radim, znaš, i da je to baš teško, da ti imaš odgovornost, da ti pogledaš nekog, nečiju kožu, to nekom ostaje zauvek. I onda sve kako sam radio tetovažu za tetovažom, sve više i više mi se i javljalo želja da ja pokušam nekog, bar malo da šarnem tu nešto ja, da uradim. I iskreno, par puta sam pokušavao i teo sam par puta da počnem, ali sve kao, ajde, hoću, pa kupit ću mašinicu od sledećeg posla, vamo, namo, i to se odužilo. Tako da, šta znam, eto, pre godinu dana, sad ću kažem 5. septembra, malo više od godinu dana, sam uradio svoju prvu tetovažu kod drugara, kod Paje u studiju. On me je baš u tu...
Godinu dana si u igri? Da, da, od prošlog septembra. Od prošlog septembra, evo, već, mislim, malo više od godinu dana. Tako da, zanimljivo je, mogu da kažem da stvarno dosta stvari i što imam dosta drugara, tatu umetnika, ono, uključujući vas, uvek imam i koga da pitam, uvek ima prostora za napredak. Tako da, za sad sam zadovoljan kako ide, mislim, naravno, treba ja još da gulim tu, ima dosta da se radi. Ali što se tiče toga, prvu tatuažu jeste 5. septembra sam uradio. Mislim, pokazao bi sad i koja je slika, ali nemam gde to da uradi, nije ni bitno, pokazat ćemo to svakako. Tako da eto, i onda sam krenuo, počeo sam prvo kod tog druga da radim u studiju, pa sam posle prešao kući da ono, nastavio sam da tetoviram i tako, eto, tako u suštini krenulo ta neka moja priča. Zato što u svakom slučaju, kako crtam opet i to je neki deo umetnosti, onda sam se ipak pronašao u tetoviranju, realno. Tako da ne znam šta još da kažem iskreno. Mogu ja da kažem nešto? Da? Ajde. Priča ti je nikakva, brate. Da, gde su bre kurve, gde su rekao? Znam da svi... Čekaju neki spektakl, razumeš? Da, znam, znaš što je fora, iskreno, svi očekuju kad me pitaju kako sam počeo tetoviram. Znaš da crtaš i može se... Ma, burac, znaš koliko sam zanimljivo, to jaja si zanimljivo. Ali znaš, realno. Ajde tebe da prešaltamo, brati, idemo na sledeću. Naš sledeći kolega. Hvala, iskreno, hvala. Sve mi je jasno. Pored ovakvih prijatelja, neprijatelji mi ne trebaju, brate. Znači, Marko Stanković, a.k.a. Clown Tattoo, iz Subotice, moj dobar drug. I kvalitetan tattoo artist, freehand tattoo artist, što je za mene ono, malo znam ljudi lično koji crtaju kao što crta gospodin dotični. Gospodine, imate mikrofon. Hvala vam lepo, gospodine. Stvarno mi je čast. E, samo hoću da kažem ovaj mini, brate, pa bit će jako super, a kao što sam rekao za ovu emisiju da će da ide, bit će super i da gledamo kako ti napreduješ, brate, znači, tvoje linije su sve bolje i bolje, imaš jako dobru maštu za dizajn, brate, koncept, ovaj, kako da nam praviš sve, ono, da sklopi sve. Nego. Hvala, brate, sam. E, pa, moje priče počinjem bukvalno od kako sam klinac. Znači, ja od kako znam za sebe, znam da sam hteo da tetoviram. Naravno, slična priča kao Minja, počeo sam crtam grafite 98. Ovaj, za 13 godina sam se zaljubio u tetoviranje, nemam pojma zašto. Znači, filmovi, neka priča i sve. Da bi onako samo hteo da se istetoviram, hoću da probam to, hoću to iskustvo, hoću to sve. I sa 14 godina sam rekao mami, mama, idem da se tetoviram. Ona je rekla, sine, ako to uradiš, ja ću tebi polomiti obe ruke, da nemaš ovo se daje to. Ja kao, važi mama, onda idem kod prijatelja na kafu. A kod prijatelja, smo sklopili kako se ove zapkosko mašinice, kako mi je nazvao. Znači, uzmeš patenticu, uzmeš motor iz nekog autića, uzmeš punjač od Nokia 3310, pošto tada je bilo najbolji. I igla ti je bukvalno bio fader iz upaljača. Znači, samo podgrevaš i širiš i onda, kako zove, je naoštriš, staviš u džezu da se prokuva u Dezermanu. I onda lepo uzmeš čak od pante, staviš na stolo i kako zove, umučiš i onda kreneš da stoviraš. Da pričamo da je tuš bio rotring tuš. A čekaj, mora da. Fanta, to me interesuje samo. Brate, Fanta je najbolje išto na alkohol. Kola je previše slatka. To što bi počeo da se bavim da tim poslom, pa me interesuje da li mora baš Fanta ili ne. Da, da može i čep od vinjaka nekad je. Uradio sam sebi na nozi, jedan tatuaž koji mi je do dan danas draga. Došao kući, Keva videla i uradila je onu scenu kao otvorila vrata. Znaš ovo kao kada samo pogleda i samo čuješ. Znaš ovo, kao sine, koga sam ja rodila, pa zašto me Bog kaže ovako, jebemo bate. I meni se to toliko svidalo. Da sam ja jednostavno napravio sve bolje i bolje mašinice, razbio sam svaki mogući auto od
igračko auta od svog mlađeg brata, ovaj, da bi uzao, kako zove, te ropeljke, kako već, taj motor. Onda sam krao ovaj, od ljudi ovaj, punjače i mobilne da bi prodao na Buvljaku. E sada ako neko sluša ovo, i kao, brate, znaš šta? Se bio kod meni, ne su mi mobili punjač, pa znaš da sam to bio ja, brate, izvini. Ovaj. I onda sam se jednim prijateljem, Damir zvani, zvani Fleki, a ovaj, je skonto način da napravimo više igala u jednoj. I onda tako kao sa koncem onako zavezao i napravio je kao uvidima ovde, brate, 9 igala, je kao ne 9. A još uvijek je radila kao sada trojka, brate. Tako je nastao Magnum, brate. Shader, shader. I ovaj... I, kako zove, i nastavili smo dalje, dalje sa pričom tako što smo bili delikventi. I život nam je išao ovako. Onda smo bukvalno tetovirali ljude, mislim ja tetovirao ljude kad se napijemo jako kod nekoga na gađi, znaš. Bilo su sedem da lik leži mrtav, ali oči tetovira, da se tetovira. I ja ništa, brate, uzmem lepo flomaster, onaj kineski šta je već, nastavim mu nešto na grudi i sednem na njega i bukvalno krenem da radim, brate. Tada sam imao 15-16 godina. E, seri, brate. Da, brate. I onda ovaj, nastavio sam dalje, tu su bile još ovaj, životni problemi, naravno. Moj poriv za drogom i alkoholom je rastao ovako, tako da, onako, ej, znaš šta, ja treba neku da financiram ovaj poriv. Znaš, ja bi lada mogu da naplatim tva žele šta radi. I onda sam krenuo, došli smo do tog nivoa, prijatelji, ja, da smo napravili tako brutalne mašinice, da smo napravili biznis. A on je htio da bude muzičar, pa je onda išao i svirao tamo nešto, dok sam ja svirao. I onda bukvalno se krenuo da tetoviram da bi zadovoljio svoju dušu i svoj poriv. Eto. Da bi na kraju skonto da ovo baš ne ide. I onda sam ovaj, odlučio da budem konobar. Uje. A da. Vidiš kako sam pametan, brate. Pa sam zapostavio dosta ovaj, tetoviranje da bi u 21. godini, znači tolika je razlika. Onako, svake subote bi odradio koju nove tetovažu čisto da imam za vikend, ono, da se odvolim i to. I onda za 21. rođendan, verovalo ne, majka promenila mišljenje. I kaže, znaš šta, sine, evo tebi para, nosno pričaš o tom tetoviranju, idi kupi sebi mašinicu. Koliko je mašinica? I sad ovaj, kao, ajde lupam sada cenu, kao, mašinica je 10 eur. Ja sam rekao da je 100. E, toliko je razlika. I onda mi dala pare. I onda sam otišao u Novi Sad, u Be Beauty, koji sam još uvijek zahvalan. I ovaj, Ink Planet, i kupio onaj početni set. Da. I tu je krenuo sve. Da. I krenuo je super. Znači, ovo je baš početak, ono. Krenuo je super, išlo je sve to. Još uvijek sam radio po kućama ili kod mene gajbi. Sve to da bi ovaj, se ja opet vratio na svoje načine. Opet, daj malo, ono, živimo za vikend, daj malo kudre, daj malo kako zove, alkohola, daj žene na sto, da bi ovaj, sve ovo otvoreno pričam čisto da bi ljudi skontali kao da je kao, sve to dobro u tom momentu, ali brate, znaš, jebeš se izuzdravano. Jebeš se toliko da je tetoviranje počelo da pati. Ruke se tresu, ti ovde nisi, znaš, ono, priseban i to. I tad sam već živeo u Novom Sadu i tamo sam radio ljude dok sam radio u noćnom klubu i u kineskom restoranu u isto vreme. Da, brate, sam zamislim koliko je meni trebalo svega da bi bio budan. Da sam ovako blijet, brate. Ove, da, to su sve posledice. Stojim na suncu, ne mogu da dobijem boju, brate, ono. Ove, da, i onda na kraju sam dobio neki nervni slom.
Iskonda sam kao, vrate, uopšte, gledao sam film od Robert De Nira, Once Upon a Time in America. Tamo je on glumi čalata koji je vozač autobusa i rekao sam sinu, potraćaju život je onaj ako ne iskoristiš svoj talent. I ja kao, brate, pa ja imam talent u pizdu materinu. Ej, znaš šta, dajem otkaz sutra. I dao sam otkaz i kao, krećem se tetoviranjem, ali u Novom Sadu sam. I on kao, ovo, brate, ne mogu ovdje da počnem, ovdje je, kako se zove, nenormalna konkurencija, znači, mi pričamo o Be Beauty, Ivi, gospodin čovjek, i toliko puno studija, znaš, nemaš ti protiv njih. Ajde, vraćam se ja u Suboticu. Vraćam se u Suboticu godinu dana posle, živo sam sa bratom, uletao u kuću, ono, brate, ej, pogodi ko se vrati iz Novog Sada i nema gde da živi. Ej, ga, mogu ja vratiti da kao čas vam. I ovaj, imao sam godinu dana tamo u dnevnoj sobi, studirao, skupio pare, malo pomogao, malo sam mi neki pomogli, malo sam poznamio i otvorio svoj prvi studio 2010. godine, 19. septembra. I onda sam tu počeo da radim sve to, baš sam ono prijavio firmu, znači ovo je već treći početak. Znači, i zarađivo sam nekako, ali država mi je sve uzela, pošto sam imao i kasu i zaposlenog i bavala, ništa nisam imao za sebe. Pukri mi kurac, brate, ja to lepo zatvorim i uđem u poslu sa prijateljima Igor Matković i Natalija, Sara Matković. Oni su imali firmu Gidža. Prodavali su piercinge. I sad tu rekao kao imamo jednu sobu slobodno ovdje u našim prostorijama, ajde dođi ovdje. Dogovoreno, ja dođem tamo, napravim grafite, sve, ono, sve lepo do jaja i krene opet posao da ide. I kako krene dobro da ide, dođe leto i krenu svirke i festivali. I meni porivi opet. I onda opet krene tetoviranje da pati. Zaposlio sam higijenu, zaposlio sam ovo, ono, klijenti su to primetili, znači to volim visokog mušterija, znači primete te stvari i onda sam gubio posao, gubio sam mušterija. Da bi se malo opametio, došao opet sebi i otišao u drugi frizerski salon, znači četvrti početak i tu se posvetio baš kako treba. I onda sam počeo da radim i onda koliko sam evoluirao, shodno sam da treba da se odvojim i da budem sam. I sad sam ovo što jesam. I sada je 2021. Otvorio sam svoj studio 2016. Tako da, brate, ono, i nikad nisam pogledao nazad i nikad nisam bio zadovoljniji nego sada. Yeah. To je moja priča, prijatelji moji. A sada, naš sljedeći gospodine... Izlagač. Izlagač, baš tako. Je Aleksandar. Ja? Zvani Sal. Aleksandar Popirov. Da vidimo drugog Aleksandra. Saša Popović. Molim? Aleksandar Saša Popović, brat. A zašto Saša? Tako ti se čale zove. Čale ti zove Rade, jebo. Kad smo kod Rade, tako. Ja, znate vi, znate one radosnice, brate, kad smo bili bebe, kad se rodi beba, buras, pa kupiš radosnicu, pošto se to zove drugačije, jebem ga, tad je bila radosnica, kao knjiga u kojoj roditelji, brate, upisuju prvi korak, prvo interesovanje, ovo prvo ono, pa pramen kose, pa ne znam, obrisano dupe prvi put i ti fazoni. Na početku moje radosnice je pisalo Saša Popović. Ja, da, brate. Pazi ti sad, da ja nisam odreagovao pravovremeno, ja bi danas bio Saša Popović, brate. Saša Popović. Šta bi ti falilo iskreno? Pošto fali, brate. Ono što sam... Brate. Interesantno bilo, brate, slušajući vas dvojicu, pošto prvi put slušam i ja, brate, ove dve priče koje ste mi pričali, doduša vam i njine nikakva u principu. Znači, tako ću pričati, neka. Tako pravo kolegija. Slučaj,
ti si imao Muraz 15 početaka, ali onaj posljednji početak koji si pomenuo, je bio u septembru, brate, mislim da si rekao 19 ili 15 i tako nešto. 19. septembar, da. Brate, a Minja je isto nešto u septembru, tipa... U septembru. Peti neki, šta su? Peti septembar, da, da. A slušaj sad ovo, moja priča počinje septembar. Moja priča počinje 17. septembra 2011. godine, znači pred 10 godina. Znači, šta je to u tome septembru, brate? Šta je sa septembru? Ako nije u septembru, bit će u novembru. Evo, da. Slušaj sad, ajde sad ovu priču, brate. Znači, ja imam samo jedan početak, nemam 15 početaka. Ja kad sam počeo, brate, i to je to. Znaš kako... Celu priču. A mali gde uđe, ušao je. E. Danas je septembar pre 10 godina, znači 2011. godina. Moj rođendan, jel te, sedimo na terasi, brate, blejemo nas, petorica, šestorica, brate, drugara. Brate, ono pivo, zezanje, razumeš, da smo gledali neku tekmu ili išla muzika, brate, nebitno, razumeš, ono blejemo, kontaš, najopuštenija varijanta. I Buraz na terasu mi upada, brate, lik koga ćemo, ajde, nazvat ćemo ga Buraz, ne bi da imenujem, brate, čoveka, i dalje postoji u mom životu, sad iz priče čućete... Čika Đoka, zove ga Čika Đoka. Čika Đoka. Može. Ima, pazi, krajnja priča će bukvalno imati smisla za ime koje si mu nadenuo, brate, tako da... Neka bude Đoka. Zna. Neka bude Đoka, pazi. Slušaj sad ovo, brate. Banjava, brate, na terasu, Čika Đoka. Čika Đoka je lik Buraz koji živi par kuća od mene u Kladovu. Ja sam, znači, preselio sam se u Novi Sad pre jedno mesec i po dana, dva, nebitno. Znači, dok sam bio u Kladovu, tamo sam i počeo se bavim tetoviranjem. Kako? Obojica ste pomenuli kako ste od malena mašale, budete da tu artisti, bla, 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 više puta ste imali tu ideju, želju, ovo ne. Ja nisam imao nikad. Nikad mi nije palo na pamet Buraz da se bavim tetoviranjem. U životu. U trenutku kad sam krenuo da se bavim tetoviranjem, imao sam dve, eventualno tri tetovaže koje mi je uradio pokojni Jarči, brat iz Niša. Ali Buraz, znači, tetovirao sam se nek bude dva puta. Toliko sam bio zainteresovan za tetoviranje, kao da ga ja radim, da Buraz iz ta dva tetoviranja koja su trajala po, ne znam, 2, 3, 4, 5 sati, ja nisam pogledao kako izgleda mašinica. Toliko me je interesovalo tetoviranje. A zašto? Zato što Buraz, imam strah od igala. Imam strah od krvi, ja kad odem da vadim krv, brate, padnem u nesvest, do skoro je Keva sa mnom, brate, kad da vadim krvi, ti fazoni, razumeš, katastrofa, brate. I naravno, i do skoro sam ja imao taj, i dalje mi nije ono sve jedno, brate, kad ja navadim krvi, pa ne idem sa Kevom, znaš. I slušaj sad ovo. Čikavelja je, znači, taj komšija, brate, koji, pa jesi ti sad, brate, foru, isti taj lik, brate, je... Dok sam bio osnovna škola još Buraz, znači ništa tetovađa, ništa. On je stariji od mene 10-15 godina. Kad god sam išao ka kući iz škole, moram da prođem pored njegove kuće. Svaki put kad je bio ispred kuće, kad god prođem, pošto sam od malena crtao dobro, svi su u komšiluku znali da dobro crtam ovo, ona u Kladovu nije postojao tatu artist, brate, ni jedan u to vreme. Svaki put kad prođem pored njegove kuće, on meni kaže, ti ćeš da me tetoviraš jednog dana, brate. I to je sva konverzacija koju smo on i ja imali do tog trenutka dok nije došao na terasu kod mene. Znači, to je jedina rečenica koju sam ikad čuo od njega. I zdravo, čao, dobar dan, šta god. Znači, to je jedina rečenica cela kao da sam on. I stalno od meni, brate, da odiče me tetoviraš jednog dana. Do trenutka gde smo mi na terasi, 2011. godina septembar, dolazi, brate, Čika Đoka, i donosi Buraz neko koferče, aluminijumsko koferče, brate, donosi na terasu, kao je Buraz srećan rođendan, ovo ono, Buraz niti pozvan čovek, niti sam ga očekivao, niti sam ikad išao kod njega, niti on kod me, niti bilo šta, dolazi, brate, nik, znam da je bio u inostranstvu, brate, par meseci, na Bauštel, u Austriju, valjda. I, brate, vratio se Viki, pošto nije imao kintu, brate, da se tetovira, brate, i nije imao niko da mu radi tetovaže, jel to uglavnom. Meno, donosi, brate, on toliko peče, brate, meni na terasu i kaže, izvoli, Buraz, ovo je za tebe. I ja rekao, zahvali se, poklon, mislim,
Nisam ga pitao što si došao, naravno, Burac, došao je, dobro došao je. Pića ima dovoljno, piva ima dovoljno za svakog, izvoli, Burac, sedi. Ne, ne, ja tebi samo ovo da dam i pičim ja ovo, ono. Ja, brate, čekaj, Burac, daj popi nešto, ovo, ono, on sede tu, razumeš, da ja znam, ja otvaram kuferča, vidim o čemu se radi, Burac, unutra, svašta nešto, brate. Neko metalno, brate, sranje, tu neke bočice, brate, u raznim bojama, ovo, ono. Ja gledam, nemam pojma šta je, Burac, ložio sam se na airbrush, brate, u to doba, rekao, kako je saznao, brate, da hoću airbrush da kupim, on imao sam, nisam imao kintu nikad. I kao, odakle je znao, razumeš da mi treba airbrush, ovo, ono, dok nisam vidio Burac sa strane stoji pet, brate, onih starih, dugačkih, onih starih, coil, brate, no. I gala. Onako u gumici. Da, da, da. Da. Bukvalno. Ja rekao, kad sam video igle, znači poče srce da mi lupa, Burac, skontam da... I on kaže, ja se sećaš kad sam ti pričao, brate, godinama unazad, ono kao... Ja kao, ma Burac, nema šanse i vraćam, ono kao, ma nema šanse, dolazi u obzir ovo, ono... Za to vreme... Meni, brate, ovi moji drugari koji su već bili tu skaču mi na glavu, ajde, pičko jedna, ajde, šta si se usro, možeš i to, ajde, ja tu snimam. Da, motivisanje. Ono kao, ne, ni slučajno, nikako, za to vreme, lik gde je kupio to u Austriji, brate, taj početni set, pokazali su mu osnovu kako da ubaci, brate, iglu kroz tubu i tubu da zakači na mašinicu, ništa više. Ni koliko izlazi igla, ni da se zateže koža, ni fazi... Čekaj. Znači ti nemaš nikakvo znanje. Nikakvo. U minus. Ne nula, u minus znanje. Minus 20. Burac, ona mešta onu mašinicu. Znači ono što sam znao o mašinici je kako zvuči jer sam se tetovirao dva puta pre toga. Ne znam ni kako izgleda, evo sad sam pričao. Znači nisam znao da je to ta tu mašinica, kontaš toliko interesovanje prema... Za to vreme oni meni kenjaju, razumeš, ajde pičko ovo, ono, razumeš, on, brate, kažem ti, pokazali mu tamo, on sklopio to slepo, razumeš, šta ja znam, stavlja čepić, kupio je, valjda, brate, Pelikanov tuš, ili ne, Rotring. Da, Rotring najbolji, brate. Rotring, tuš sipa, brate, u čepić, ali pazi, nismo imali fantu, imali smo pravi čepić, brate. Da. Bilo ga je u setu, brate, i on kao sipa tu boju. U mače Burac dodaje mi, brate, mašinicu, mašinica zuji, ja dok sam se opasulio, brate, od njih što me zajebavaju, ovo, ono, on mi uvaljuje mašinicu u ruke, spušta, brate, podlakticu, prazna, bela podlaktica, Burac. Znači, sad kad mi daš takvu podlakticu, ja, ono, nemaš, uživam. Sad mi daje, brate, stavio praznu podlakticu, Burac. Čoveku preko puta sebe koji ima totalno neznanje o tetoviranju. Burac, on je namestio onu mašinicu. Pazi, kao kad bi bilo koji čovek koji sad prati ovo da se ne bavi tetoviranjem, uzeo, brate, sad prvi put, ne ove današnje mašinice, Burac, pen, bežični i to, nego Burac mašinicu, kojelku, razumeš, da ima 1000 podešavanja, kuraca, pa... O, da. Koje se drma, brate, da. Adapter, brate, sećate se adapter, brate, onaj crni kockasti sa onim... Da, ono je veliki, bre, jebote. Onaj tigar, brate, u tribalu, što ima na ultri, brate, znaš? Da, brate, ja sam imao lava! On tamo odšrafio to, ne znam na koliko je stavio, nije ni bitno, uopšte stavlja ruku i kao crtaj. Ja, Burac, tresem se, držim mašinicu, Burac, ovako mi radi ruka. I on je kao, ajde, ja kao krenu prema njemu, rekao, ali čakaj, Burac, šta crtam? Kaže, crtaj šta hoćeš. Ja u to vreme bili popularni tribalčići neki čovjek, šta ima tu ništa, likovano, ne treba ni da gledam, pičim samo razne linije, šta je to, razumeš? Burac, ne znaš da treba se zategne koža, ne znaš, brate, da treba bazelin, kako brijanje, pa. Brijanje, zaboravim. Ti lud. Prijenje ništa, brate. Prijenje, druže, si lud, brate. Uzimam, krećem prema njemu, Burac, on drži ruku, ja onako, znači, bojažljivo, jednom rukom mu prilazim ovako, prilazim prema njemu, povlačim, brate. Stidljivo. Pazi, povlačim prvu liniju, tebra, a ono, tamo gde je ušla dublje, krv, ovde gde je prekidano, makarona linija, Burac, makarona i to nepravilna makarona, možeš zamisliš ono.
Ja se ustao, druže, kad sam vidio šta sam uradio, Budas, to je zaobjek. Ja kao rekao, Budas, ustao sam ti ruku. Ja kažem, teraj, teraj, cepa, ima da naučiš, ima da naučiš. A, cepaj, bre! Ja. Idemo, idemo. Siguran, kaže, samo cepaj ovo. Ja ništa, brate, tu si izložio ovo, ono, skontam, brate, da mnogo štrčio na igla. Buraz igla štrčala, imam osjećaj sam tim, Buraz, ono, automatski dobio i ovde s druge strane, da to važu, kontažu. Rekao, Buraz, rekao, kao teram ja dalje smanjio, kao skonto sam da pustim iglu malo kraće, mnogo je štrčala, pa probao voltažu malo, pa ovo, ono, evo, radimo nešto, nešto sam uradio. Kad sam ja vidio, brate, ono da sam završio, napalio se, bukvalno istog trenutka skidam iglu, stavljam ono drugu, ima sam ih pet. Stavljam drugu iglu, Buraz, odmah sebi podlakticu isto, brate, bam, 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 nacrta neki, brate, krst sa krilima. Katastrofa! Katastrofa! Kontaš! Znači, mogu se nešto komplikovanije, brate. Podlakticu koju sam mogu da čuvam, da sam bio malo pametniji, razumijem da čuvam, da li radio sebi, da li mi radio kolega, imao bi normalnu sliku, no sad smo, brate, kada rapovali Milanče, brate, i ja, ono, pozdrav za Milančeta, brate, u Niš. Ovaj, i tako, brate, završi se taj dan nekako, ja, ono, brate, već sam u hajpu, već sam se primio ovo, ono, javlja se njegov drug, brate, čika Đokin, kao, e, Buraz, kao, reče mi, brate, Đoka, razumeš da si počeo tetoviraš, kao, hoćeš i mene sutra, kao, hoću, kako neću... I tu kreće, i tu kreće. Mašina. Prvi čovjek koji je pitao za tatuažu, ja kao, rekao, naravno, Buraz, ovo, ono, e sad, meni se tad rodio, brate, sin, Uroš, imao godinu, dve godine, možda ne pune. Dve godine imao, mi, brate, ono, u malom stanu, nemam, brate, gde, on je još beba, plače, razumeš, ovo, ono, nemam gde ja tatoviram. Ja čekaj, Đoki, to večer, kad je polazio s terase, kažem, Buraz, rekao, jel hoćeš ti, brate, ovo, kažem, on je komšija, brate, tu, poneseš, brate, kod sebe, brate, gajbi. Kad imamo ovako da se tetoviramo, doćemo kod tebe i to je to, živiš sam. I on kaže, naravno, Buraz, kad god doćeš, i ako nisam kući, ti dođi slobodno, dam ti ključ, cepaj, razumeš, ekstra. Dolazi sutradan njegov drug, ja istetovirao njega opet, brate, ono, smejurija, brate, u tetovaže, nebitno, počeci, ja, brate, počeo lagano već jedan tri tetovaže, pazi, ja sam tatu artist, brate. Objavljam na Facebook, Buraz, uradio sam tri tetovaže, niko u Kladovu nije uradio tri tetovaže, ali o čemu pričamo, razumeš? Što? Da, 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 da. Na glavu, bre. Muda do poda. Hvala, bre. U kolica ih nosim kad idem gradom, razumeš? I slušaj sad. Pa i sad ovo. I tetovirao sam, brate, znači, Čekađoku, njegov drugara, sebe. Tetoviram, brate, prošlo je sad par dana, nebitno ovo ono, i na Facebooku, brate, video je neko, te, brate, moje radove, pazi, objavio, ja to je bukvalno zrelo, brate, za onaj Snake Pit, brate, ili za one, kako se zove, ona, Saki Tattoo. Creation, brate, Tattoo Punisher. Slušaj sad. Shout out za Punishera, brate. Avde mi se lik, Buraz, koji, koga znam, Buraz, u Kladovu smo malo mesto, znam ko je, po faci, po slici sam skonto ko je, ali Buraz, ne znam da li smo se javili na ulici jedan drugom, ono, nikad ne razumeš, ali poznat mi je lik. I cimam čeka Đoku, pošto mi se taj dečko javio na Messengeru, kaže, e, Buraz, vidio sam radiš tetovaže, ovo ono, kad bi mogo meni da radiš tet? Ja reko, ne, serije, evo te. I da, prvo pitanje, to je pravo pitanje koje je postavio, brate, šalji mi sliku i pita koliko bi ovo koštalo. A, i tu kreće. Evo, prva plata. U tom trenutku čini mi se, Buraz, da sam bio između dva posla koja sam radio. Radio sam prvo kod Čaleta u prodavnici na 3 godine, pa sam kasnije radio u onom Trendy Phone-u 5 godina, a umeđu vremena dok nisam našao, brate, posao u Trendy Phone-u, vozio sam taksi 2 mjeseca, brate, fazon, ili 3, nebitno. Za to vreme dok sam radio u taksiju, sarađivao sam, Buraz, ne znam, 15-20.000 mesečno, kontaš, ono, baš, ono. I, brate, pitate, lik, brate, koliko će da košta nešto što ćeš ti da mu nacrtaš. Znaš, ono, kao, celog života crtam, koliko sam kazni platio, brate, što su me vatili panduri, što sam crtao grafite,
Pa sam, brate, imao i krivičnu prijavu. A, i ti imaš istoriografiju da iza sebe? Ako ne, Buraz. Isto to znači, brate. I krivičnu prijavu, Buraz, i privodili me i ribo sam nitrom školu u jednom selu pored Kladova, brate, Murije me vodili. Is. Paš nešto. Da. Ponosni ste na me. I slušaj sad. Javlja se taj lik, nudi, brate, to je pita koliko će da košta. Ja pitam Čika Đoku, rekao možda neki njegov drug, ponovo neću da mu naplaćujem, Buraz, neću naplatim nikog koga znam. I on kaže, a da, znam ga kao. Ja kažem, znači da mu ne naplaćujem, kaže, jo, Buraz, naplati mu slobodno. No. Kao nije nam nikakav drugar, znam ga, ali naplati mu, kao što ne. Ja rekao, jebote, ajde ću, kažem neku cenu, ali toliko sam se usro, Buraz, da sam bukvalno bio u fazonu. Čekaj bre, kazat ću mu, brate, ne znam, 1000-2000 lupam, poći će sutra, ako ga zaserem, on je platio to, te bra, znači ne mogu, bolje da lupim neku cenu, da ga odbijem, da se ne zavire uopšte, znaš, ja mu kažem, Buraz, 60 evra, znači ne 500 dinara, ne 1000-2000, ko što, Buraz, i dan danas znam, brate, ljude koji te tetoviraju za 1000-2000 ili ono kao, e bre, donesi flašu piva, udarimo po neku i tetoviramo se i boli nas kur. Ne. Ja, Buraz, kažem čoveku 6 evra, pre 10 godina. Tad je bilo... E, a znaj, nula. Ja njemu tražem 60 evra. I on, brate, kao pauza, jedno 15-20 sekundi, ja rekao, to je to, neće. On kaže, može, kad? Fuck. Trebao sam više. Trebao sam 300 da mu tražim, brad. I šta da radim, Buraz? Šta da radim? Ništa, brad, ja mu kažem. Znači, u firmi sam radio, tad sam već počeo među vremenom da radim, brad, u telefonu. Radim do 3. Ja njemu ono jedva čekam, brad, ja dođem, brad, s posla kući da tetoviram, razumeš, to je ko Čika Đoki da odem. I on, brad, kao, to jest on. Ja mu kažem, rekao, hajde četiri. Kaže, može, gde, tu i tu, ekstra, može pivo. Brate, mi smo ga probili debelo, brate, 4 stepnje. A da ti kažem, brate! Buraz, nema veze. Ja nisam nek traji sat i po, brate, nije ja bitno, brate. A slušaj sad ovo, ne bitno, nek traje, prva je, koga jebe, Buraz. Ma nek traji sat i po, opušteno, brate. Može prekine, može šalta, kasnije, nebitno, fuck, moram bi sličiti. Ma nebitno, da. Moram celu bi sličiti. Da, je, i sad i mene interesuje, brate. Da, svako. Znaš, sad hoće da znam, ono ga. Pa je sad ovo, brate. I ništa, brate, ja njemu kažem sutra u 4, može, ekstra, ja, brate, na poslu ne mogu da dočekam 3 sata, gledam na sat, prolazi kao godina, brate, ta smena, razumeš? Da dočekam, brate, dođe 3 sata, ja trkam kući, jedem na brzaka, pola 4, 3:20, pola 4, budem jako Čika Đoke, pripremam, brate, šta, kako ovo, ono, razumeš, mašinica tamo, kao neke zavese na meštan da izgleda kao kurje, biga, razumeš, dolazi, čovjek me te dovereni da plati. I, brate, 15 do 4, ja se uzvrpoljio, 10 do 4, 5 do 4, 4 sata gledam kroz prozor, nema ga, Buraz, 4, 15, 4, 20. Rekao, gotovo, nema. Spalio me, brate. Rekao, očekivano, Buraz, šta sam ja za ništa. Rekao, ma još bolje što mi spali, ovako bih usrao. Kad Burazeru parkira se neko, brate, ispred kuće, izlazi dečko. Rekao, ja se uzvrpoljio, Buraz. Došao on, brate, ja tu nekako, radili smo tetovažu do 1-2 ujutru, Buraz. Usro sam se, to bio neki, brate, vuk u tribalu na plečki. Mislim da mogu čak i sliku da nađem negde, nekad, možda nekoj našoj emisiji, ako se budem setio, brate, i nađem tu prvu tetovažu, brate. Nebitno. Dođe on, ja bi se tetovirao, sam se tetovažu, sad čak nema tu pati, brate, on se kao pakuje, uzme cigare, razumeš ovo, ono, kao, e, da, ti plati, vadi, brate, 60 evra, daj mi. Kao doviđenja, kao ekstra, sve oduševljeno. Ja uzo 60 evra, Buraz. Ma, brate! Šta je 60 evra, brate? Bilo više ljudi. Znači, bukvalno bi napravio žutku, brate. Toliko sam bio srećan, brate, što sam uspeo prvi put u životu da zaradim nešto od onoga što volim. Ajde sad, detoviranje, nisam još sad prikod voleo, ali imalo je veze sa crtanjem. Znači, do sad sam kroz crtanje samo plaćao sranje koje sam radio. Znači, kao crtao piš nekome, brate, kaznu što si crtao, e, sad je neko meni platio konačno, razumeš? Znači,
Pa, zasluženo. To što je sanavratan, sabrate. Ono sijalica, ono se pali. Da, da. Jebote, kurac. Pa možda mogu pratiti da zaradim koji dinar od ovoga nekad u životu, ono, kroz to. Da. Ali svakako sam se primio debelo. I nebitno, super, završila sam to važno, meni plaća, čeka džoka pored mene, on tu već kumpao, vrate, uveliko. Završila sam to važno, se probudio tu, razumeš ovo ono. I kao čestitam i kao mnogo mi je drago što mi je pomogao, jebi ga što mi uveo to, što mi ide, bla bla bla, daj može da ima, vrate, da ima još posla. I on kaže, ja mu ponudim, rekao, buraz, vidi. Poklonio si mi, brate, mašinicu, uveo si me u posu, zaradio sam kintu, radim kod tebe, gajbi. Ajde da budemo buraz partneri, ja svakako nemam gde da radim kod tebe, ću morati, brate, ono, jebi ga, bar za početak. Evo, zapalit ću buraz. Ja napisao sam rade, znaš? Čekamo, brate, Napisao sam bukvalno još mala pro tri komentara dole, kažem 3-3-1 da zapalite popu cigaru. Jebi, čekamo, brate. Razmakao sam se, buraz, jebi ga, ono, upustio sam se u priču, pazi, ono, klijenti me stalno, brate, cimuju da pričam ovu priču i kad se rasprdi, to zna da traje mnogo više nego sad, ali ajde da nastavim dalje, ima još malo. Neću još... Ajde, ajde. Gost nam čeka, je. Slušaj ovo, brate. I ja uradim, ponudim njemu, brate, da budemo partneri, da delim intu pola-pola, razumeš, to bi bilo skroz fair, možda vremenom ako bude zainteresovanih, da uvede mi njega u posao, da nauči i on, ako sam ja naučio što ne bi mogao on. Dobro, on nije nikad crtao u životu, ali znaš ono, fuck it. I on kao, ne, mnogo mi je drago što mogu ti pomognem, znam da si u financijskom kurcu, bla, bla, bla. I on kaže, kao ništa, kao ja njemu kao ono, onih 10, bar pošto mi dao 50 i 10, rekao, bar 10, ne, buraz, nikako ovo, ono. Ko dobro, brate, hvala šta ti kažem, odem kući srećan, ovo, ono. Javlja mi, brate, javlja mi se, brate, lik, ček sekund. Odeš svi, brate. Javlja mi se lik, pazi. Ja. Nemam predstavu koliko je prošlo, buraz, među vremenu, prošlo je 10 dana, nedelju dana, 15 dana, nebitno. Javlja mi se, brate, sledeći klijent, potencijalni. E, buraz, video sam te to važno na Facebooku do jaja, kao hvala Bogu da je neko počeo da radi. Kad imaš slobodan, pazi, kad imaš slobodan dermin, buraz, imam slobodan život, brate. Ja sam ono... Ako u dva ujutru, da te to vjeram, buraz, u dva ujutru ću da ti radim u to vreme, buraz, ono, znači, ne bi kad. Kad može, ja kažem, buraz, može, su četiri, može, ekstra. U to vreme, mislim da mi je ostala poslednja igla. Znači, to je ona peta, znaš, ispričao sam vam ovu četvoricu, ostala mi peta. Još jednu iglu. Pa će da vidimo šta ćemo posle, jer ga nikad nisam naručio opremu, ne znam gde se naručuje oprema, ne znam da li postoji oprema u Srbiji da se naruči, nebitno. I buraz, zakažem ja sutradan za 4, ovo ono, ja sam na poslu do 3, prva smena. Zove me brate sestra, dok sam bio još brate u firmi, ovo dečko sam zakazao, znači za taj dan u 4, zove me sestra i kaže, e, kao, te zvao ti Đoka. Ja kažem, nije što te zove to. Nije ti rekao kao. Ja kažem, šta? Kaže, bio malo pre prošao, kaže, tu pored prodavnice, ona radila kod Čaleta u radnji. Kao prošao pored prodavnice i kaže, e, kao, prodao sam onu mašinicu kao Acimu. Ja kao, a daj, moraš, pa bre, koji? Onda mašinicu, buraz, klonio mi za rođendan, razumeš ono kako je proto, brate, moja je, poklonio mi je te. Kaže, dobre, kaže, evo ti zovi ga, pitaj ga. Ja rekao, ajde, buraz. Ja ga pozovem. Ja, on se javlja, halo, te bro, otkud ti? Kad mi je rekao, otkud ti, ja rekao, dobro, je rekao, čim je rekao, otkud ti, znači, nemaš šta da mi kaže. Rekao, super, rekao, buraz, Vanja me zvala sad istripovala, ne, vrati, da si prodao mašinicu, ono, glupost. On kaže, a, to jesam, kao. Ja kao, molim, kaže, prodao sam ga. Ja kažem, što? Pa jebo ti pas mater bre, eto že. Koji kura što ti je dao onda, brate? Ja rekao, što? Kako? Znaš ono, ne kontam. Jebi ga, buraz, ide zima, treba mi za drva, jebi ga, nema posla, on radi, brate, Ujebote, brate, maksimum. I prodaje ga.
ja rekao, buraz, onako skenjan, sav, brate, spuštam slušalicu, to je bilo oko 12. Ime, onom dečku na Messengeru, rekao, buraz, crkla mi mašinica, ne znam šta sam, brate, rekao Riku, jer šta će dođe u četiri, nemam čime da mu radim, buraz, znaš. Noktima. Odkazujem ja njega, dolazim kući sav skenjan, ulazim na internet, brate, to jest prvo sam bio ono, kažem ti, sav snužden, ovo ono, moj čale čuo, brate, o čemu se radi, ulazi kod mene kao, ajde, kao, naruči, pomoći ću ti ja, brate, kao, pa vratit ćeš mi vremenom, kao kad budu skupio posla, naručiš, pa ja ulazim, brate, kucam da tu oprema, izlazi Inked Planet, naravno. Izlazi Inked Planet, ja ulazim... Ej, izvini, time out. Možemo samo da kažemo koliko taj Inked Planet pomogao svima nama, brate, kao, ono, za početak ja i najcrnije ste. Svi smo počeli od njih, ono. Tako da, shout out za Inked Planet. Shout out, brate, shout out, realno. U to doba kad niko nije imao ništa, oni su imali sve u ponudi. Sve! Znači, mašinica koju sam ja tad naručio, brate, platio sam je 190 evra. Buraz, 190 evra. U današnje vreme može kupiš mnogo dobru mašinu. Mislim, mnogo dobro. Mašine se sad kreću i do Soma Jura, znaš. Ali, ima i za 200 evra se kupi, brate, solidna, brate, mašinica. Ja sam kupio neku kojilku, ko zna kakvu kinesku, razumeš, koju su oni napumpali cenu, ali jevi ga, ne znaš. Meni delovalo lepo. Uzimam ja mašinicu, uzo tu igle, boja, adapter, ovo ono, izađe, brate, 34-36 hiljada. Meni plata 15-20, znači dve plate dodvojim za ovo, katastrof. Rekao, šta da radim, a naručit ću, brate. I ništa, brate, naručio ja, krenu da tetoviram, počne se javljaju ljudi, bla, bla, bla. Bližimo se kraju priče. Počeo ja tetoviram, razvio se posao, krenule ljudi se tetoviraju sve više i više, kladovo, lagano, počelo da konta, da imaju, brate, ko može da radi, ja već ulazim u posao, kontam kako linija, kako ovo, kako ono, YouTube tutoriali, bla, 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 ovo, ono. I prošlo je, brate, mjesec, dva, tri, pet, nebitno, brate, u nikakvoj komunikaciji nisam bio sa Čika Đokom, brate, jer, ono, logično. Razočarao si me! Jebo te, brate. Pa i sad ovo, pa i sad. Rešim, brate, ja da zakopamo ratne sekire, jer ona, buraz, komšije smo, prošao sam koliko puta pored njegove kuće, okrećem glavu kao nisam ga vidio, ili on isto to. Mnogo loša, brate, priča, razumeš, a eto, znamo se godinama, plus ubeljno u ovaj posao, tako, aj, buraz, jebi ga, on je bio u lošoj situaciji, mora po jedne govno, jebi ga, idem ja do njega lepo da, eto, da popijemo kafu, pomirenje, razumeš. Upadam, brate, jako njega. Obraz. U Kladovu niko nikad ne zaključava ni auto, ni kuću, ni ništa, razumeš? Ovaj... Dobro znati. Upadam, brate, upadam u ja na gajbu, buraz. Sad ulazi se, brate, ovako. Ulazim. Znači, ima jedno i posoban stan, brate. Ulazim, direkt se ulazi u dnevnu sobu, ulazim, buraz. I on kaže, to jest on kaže, sedi, brate, čovek na stolici, običnoj, naslonjen, brate, ovako napred, i za njega, brate, Čika Đoka, i radi mu tetovažu na leđima. Nemoj se bala, brate! Se... Ja, brate, kako pravda! Sa tvojom mašinicom! Jebote! Sa tvojom mašinicom! Jao! Znači, bio sam u fazonu, jebote, našao kao ne mogu da verujem šta vidim, znači, ne... Brate! Rekao, da se okrenem, da izađem, rekao, neće, buraz, mnogo mi je to, ono, loš potez, rekao... Kao da te prevarila riba, brate. E, mamu mu jebem, brate. Ono što me najviše interesovalo. Znači, ne bi bio problem da je to bio, ono, kao prodaje, brate, mašinicu, kupio drva, pa kupio mašinicu jer je vidio da može se zarade pare i počeo tetovirati. Rekao, a šta ako nije prodao mašinicu? Ajde, brate, da odem iza čoveka, da vidim da li je moja mašinica, brate, u pitanju. To tamo jeste bila, 100% je bila to tamo. 100%. Pa ja, 100%. Je to tamo bila? Ja, brate, iza čoveka. Jao. Leđa, kao namijem se, rekao, kako ide, majstori? Čika Đoka, buraz, drži onu rudarsku lampu na čelu. Pocrveneo tebra kao Željko Obradović, brate, u Partizanu. Tebra. Jao. Ne progovara. Kotaš ne progovara, nema ga, nije u sobi uopšte. Tetovira, kurazona, kamerafu je neko staro sranje, u još veće sranje, naravno,
jer je čovjek vodoinstalater, jel te? Ja kao, kako ide majstori, ovaj dečku koga je on tetovirao, kao, dobro, dobro, kao, okej, okay, znaš ovo, ono. Ja, brate, ma ne, dobro. E, kao, nagnem se, buraz, da pogledam, kao, šta radi, pogledam, brate, mašinica moja, brate, koji njega kuci, rekao, samo napred, majstori, doviđenja, prijatelj. Tako je, e, ti si odradio svoje, ti si odradio svoje, brate, ti si pokušao, brate, da pomiriš sve. To... E? To je neki most koji ne treba da vratiš nazad, brate, ono. Kakav džaner, brate, iskreno. To je moj početak, Gus. Razočarenje, brate. Pričam za Oskara, pričam za Oskara, 100%, brate. Ja ne znam gdje ko stoji, ali Minja nema uopšte priču. Ja imam ovaj 5 početka, a ti imaš 10 preokreta. Da, znači, dobra, ti mi treba Oskara da dobiješ, 100%. Oskar za ovu priču, brate. Ej. Film Toma, brate. Ajmo sada. Imamo još jednog, brate, koji može da priča o sličnosti. Ajde, cekaj, da ubacimo, da. Da, jebote, kurac vidio ovdje. To je naš kolega koji, ovaj, nadam se da je tu, sad ćemo da vidimo. Ajde, kolega. Baci kolegu. Evo nam ga, kolega! Tako je, bre! Došao, kolega. Veliki pozdrav. Evo, došao, mačak. Veliki pozdrav za našeg kolegu i našeg brata Stefana Kneževića Cekija iz Čačka, koji je sad trenutno na privremeni rad u Nemačku. Jel Nemačka, Buraz? U zatvoru. On je, bre, Nemac, bre! Hamburg! Čekaj, ajde reci nešto. Jel me čujete? Pa ono... Odlično. Zadovoljavajući. Gde si, bre, Cekić? Bura! Da ima, to, slušam našu priču i šta ja da kažem, brate. Ej, sigurno je bolje od Minjine, brate, sigurno. E. Znači, do neka, u redu, sve ja razumem, brate. Posle tvoje priče, brate, svaka priča bi bila ono... Kenjanje, brate, realno. E, ali pazi, nismo ovdje... Ja ću vam pričati kako sam završio, jel možda? Ne, mora, pošto je prva epizoda, tema je početak i mora da bude početak. Mora početak se se priča. E, svakako nismo ovdje da se takmičimo ko ima bolju priču, nego da čujemo, brate, ko je od nas, brate, na koji način krenuo i, na primjer, ako postoje, brate, mladi neki ljudi koji bi krenuli da se bave tetoviranjem, da vide šta ih sve čeka, znači iz različitih nekih perspektiva nas raznih, evo svako je imao neku, brate, drugačiju priču, tako da, Stefane Cekuliću, izvolite, gospodin. Pa, realno, ja sam radio neki drugi posao, a ovaj, želja mi je bila da tetoviram, jer sam tetao iz hobija. I, brate, potku znam, nisam imao nikako ni dodira, niti ko da me uputi u to, realno, Čačku, brate, tad je samo bio, ono, da kažem, jedan ozbiljan tatu artist, odnosno, kako kažem, stara škola, Fondo. Ovaj, ovi ostali su, ono, isto primitivno kući radili kao što... Klasika. Ej, izvini, Buraz, izvini, jer postoji moguće da okreneš nekako kameru na sebe, pošto ti vidimo bukvalno pola lica. Mogu da kažem samo jednu stvar, braćo. Znate da ja njega uopšte ne vidim, samo mi dalje stojite vas, vas dvojica. Uopšte ga ne vidim i dalje. Dobro, ne vezi. Nije bi. I slušajte ovo. Ovaj, tipa, jedan drug u teretani, tad mi je pričao da ima kao, pošto znam sam volao da crtam, da ima ovaj, neku šemu za neku tatu mašinicu, jer je navodno neka devojka krenula da tetovira, pa odustala, bla bla. I ono, ponudio mi, brate, ja ono, ajde, hoću, da zašto da ne, razumeš, da probam. I, brate, ja kupim tu mašinicu, stignem ćavu pare, razumeš, kasnije sam imao, brate, i problem. Kupim i krenem, brate, da se zanimam sa tim, znaš, jedan kod jednog druga, Miloša Karaklajića, sad ću pozdravljam ga ako gledam. On isto, s tim nekim pravljenim mašinicama počinjao.
I brate, realno, ono, ja i on kao nešto blejimo, brate, takmičimo se, ne takmičimo se, nego ono, pa tu artisti, razumeš, po znacima, na, misliš da nešto znaš, te ne znaš ništa, razumeš. Tako smo gurali u tom startu, prvi kontakt, nemam pojma, nija sa klijentom, kada je posla isto, ma, bla, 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 više se ne sjećam. Ali meni je prija priča kasnije koja je dolazila, razumeš, to je odnosno kad sam prvi put došao ovamo u Njemačku. To je, da kažem, neki zanič, moj početak. Imali me neki drugovi koji su ovdje rade na Bauštelu, kao aj dođi, brate, se sprdamo malo na 10 dana kod nas, kao da da te toviraš nas, brate, za jebancija, malo, znaš, ja rekao, ajde. I ja došao, nemam pojma, instrumenti, kineska, ona Dragonfly mašinica, brate, sa Kineza na Dragonfly. Brate, tebi do jaja. Kad, brate, nije ona... I tipa kad sam došao tu, nisam poneo crvenu boju, brate. Trebala mi je crvena boja za jedan detalj mali, znate, to važi vikinga, nekog sam tad radio ovom ovdje, liku. I, brate, kaže meni tu, ima ovdje jedan studio u centru, kao, ajde, da odemo da pitamo, imaju li oni boju, u crvenu da nam pozajme, razumeš? Ja i drug ulazimo baš u ovaj studio gdje sam sad, razumeš? Zato je ta priča i zanimljiva. Ulazimo da uzmemo tu crvenu bočicu, znaš? I on čovjek misli da smo došli da ga opljačkamo, brate, iz ovdje mjesta. Kaže, vidim dva, brate, dva ono, ali se... Od dva metra, brate, kao medre, razumeš? Kao vidim njih, kao cimaju, tražim ih boju, kaže, ja, brate, ono, panik taster, odmah zovim ulju. I generalno, brate, me pitao zašto će ti to, razumeš, ono, ja rekao, brate, radim, kao, daj, pokaži mi radove, vamo, stano, ja mu pokažem. On kao, pa, brate, vidi se da imaš kao dosta talenta, kao, jer te zanima, dođeš malo kod nas ovdje da pa ne da učim, nego da, pa neko polugostovanje, ako znam. Da se družimo, da rekao, ajde, pa da se nije, znaš, ono, brate, ja kad sam došao sa u jednoj kesi, znači, plastičnoj, ovo napajanje, brate, ono, kao cijel, ona, brate, kako se zove, DVD. Akumulator, bude. To, brate. Koja je to godina? Pa ja ne znam da je to možda 2016. Ja li septembar? Je li septembar? Brate, krenem, on kad je video šta ja vadim, šta raspakuju, on kaže, brate, molim te, nemoj to da vadiš pred mušterijom, evo daću ti ja moju, kao da radi, razumiješ. I generalno, brate, otku znam, ono, kad sam dotakao prvi put sa mašinu, brate, video sam, u stvari, koliko sam gubio vreme pre toga, razumiješ. Druže, čajen, druže, pa daleko si ti došao, brate, znaš. I to veoma brzo. Dobro, brate, ali generalno, kažem ti ovdje kako u Njemačkoj lakše krećeš i lakše ti je dostupno, jer je, brate, ovdje džabana, razumiješ? A mi smo ono što ti kažeš s Federom, sa ovom improvizacijom nekom, zato kažem i naši artisti su mnogo bolji u odnosu na Nemce, jer smo bukvalno počeli pomoću štapa i kanapa, razumiješ? Da, da, da. Baš tako. Baš tako. Bravo. Dobro, sve sam se sad dok on priča, to je dobra, brate, priča. Znaš da je postojala improvizacija za sve? Ono sve. Kako smo preslikavali, kako smo precrtavali, brate, skicu sa indiga na kožu? Sapunom, brate. Ti si sapunom? Sapunom, ili ono je ne stiker, ono kao za... Tik, buraz, antiker. Ej, da, stik, zapazim, to sam ja radio, da. Tik, brate, time smo preslikavali na kožu, brate. Danas imaš za sve, imaš spremno, brate, ono. Sve detaljno. Rekli smo da nećemo pričati o opremi i tim stvarima, to je za naše kolegije, ovo pričamo, brate, najviše za ljude koji se ne bave tatoviranjem, brate. Tako... Baš da pomijem Bore Karaklajića u startu, pomogao mi je dosta, brate, pokojni Jaca Pumpa, ne znam da se sjećate. Da. On je baš on je završio umjetničku školu, bio on je, brate, realno je jedin možda u to vrijeme koji se razumeo u okolini, u umjetnost, ne samo u tetoviranju,
iglu i po bodi, nego vrate u savremenu umetnost. Jer je baš bio talenat i dobar čovjek, vrate, on mi je baš pomogao u startu. Pomogao mi je, vrate, dosta mogu reći, Ivan. On je, vrate, ono, znaš, tad u to vreme, mislim i sad je u topu, ali tad je bio, vrate, za mene najbolji artist na svetu, razumeš? Pa da, ej, svi imamo tako jednog, vrate, ono. Vrate, on je, E, kad ste znali ko je bio meni, brate, taj Bog Otac u tom trenutku kad sam kretao, znači... Čika Đoka? Nikako. Neki Dragutin, Dragoljub, Dragomir, neki... Buraz... Dragonfly. Dragonfly ne bio, da. Ali pre godinu, dve, tri sam ušao, setio sam se toga da mi on bio kao Bog. Ušao sam da vidim njegove radove iz tog doba i sad, buraz, znači to je nije zabrinjavajuće kome sam se ja divio, znači, znaš, bukvalno. Dobro, brate, gledaj, evo, realno, mislim ono, zato što je, brate, u to vreme, bez ikakvog interesa, ono, slušaš ti nekog klinca koji kapiraš, ti ima veze, niti razumeš, imam ti ono, cima, imao je uvijek vremena majke mi da odgovori da mi pomogli, zato brate, to ne mogu zaboraviti. I posle toga sam upoznao tebe, odnosno Popina, koji mi je također, brate, ono, i u nekoj grupi smo bili, nemam pojma, nija si ono, fazom branio, ja kad pitam nešto, ono, niko ne odgovara, tipa kad pita neka riba, razumiješ, ono, svi, kao, Pop stiže sa svih strana, i onda je Pop, ono, realno napisao, brate, Bruda, nemoj pisati više u ovoj grupi, kaže, vidiš da su, brate, ono, poveriš. Pitaš, brate. I ja stvarno, ono, tako sam stupio u kontakt i sa tobom, brate. Jer generalno, da kažeš, ti artisti, brate, ono, Bleja, Zevanci, ali nekako, brate, čuvaju to znanje kao da su, kao da će neko da... Ja to nikad neću razumeti, stvarno nikad neću razumeti. Znači, ono, moji ljudi koji su mi pomogli je bio Leonid Filipović, Leo, zvani Leo, ili kao što bi ga znali, No Devil Tattoo, Subotica, i naravno Mirko Vlahović, Mirza. Znači, nikad nisu krijeli ništa, brate, uvijek su ono, kao ako to interesuje, pitaj me, zato što ne mogu ti ja sad sve reći što znam, pošto imam mnogo stvari, ne znam ni odakle da počnem, znaš. I oni su mi... To je upravo njihova veličina, to što vrate su oni, razumeš, i nikad neće realno ti njih ugroziti, niti iko, razumeš, samo to što zato si ja trudim svako da pomognem kogod me šta pite od novih, razumeš, Uvek oduzmem vreme, vrate, da svim odgovorim i da nešto uradim, čisto, znaš, da krenu što pre. Ja ne znam to kao, nisi prošao kroz ono što sam ja prošao, moraš 2 godine da čistiš moje veće šolju da bi bio tato artist. Ajde, ne seri bre, jeba ti sedi ovdje lepo. Ako hoćeš da naučiš, sedi brate, naučit ću te sve što treba, brate. Ne interesuje mi ako budeš bolje od mene, bit će mi čak i drago. Zašto u ovom poslu, znaš, nego. Reci brate, koja ti je bila prva plata, ono? Kako? To je... Kao početak, kad je već početak priča, koja ti je bila kao prva plaćena tetovaža? Pa, brate, ako može sedić. To se neki iz Austrije, brate, u selo gore, razumeš, gastarbajteri. I sad ovaj drugi na pričao, brate, kao to je jedan bolji. A ja ono bukvalno uradio možda 2 tetovaže pre njih. I kao koliko da im kažem, kao pa ajde prvo da ih pitamo koliko oni planiraju da daju, razumeš. Da. Za neke tekstove, nemam pojma, kao pa do 150 evra možda, ja planirao da im uzem 2000, razumiješ. Kao Bruda kaže, kao ajde da nek bude, nek bude brate 80, i to mi ono, kad sam uzao pintu idem u kafanu, stoja, razumiješ, i to je to. Tako je, brate. Tu priču imam, brate, kad mi je došao jedan od prvih gastarbajtera, brate, na tetovažu, i kaže, brat, sad pazi, Kladovu si, brate, malo mesto, malo ljudi ima, malo ljudi će Arbajter Jula... Vraćam se za sekundu. Zbanje, ulazi, ima automatski više ljudi, više pare, više ljudi koji...
žive u inostranstvu i dođe brat i kaže, oče, brate, tribal na ramenu, kao tu negdje do kraja rukava, malo pređe na sisu i malo, brate, na plečku. I kao, koliko bi to koštalo, znaš kao. Ja kažem, burz, ajmo ovako, pošto vam je pričao tu sisa, cela, ovo, ono, drž, ne daj, razumeš šta ja znam. Ja mu kažem, rekao, aj ovako, burz, ti meni kažeš koje pare si spreman da daš, koliko bi ti dao za to nešto, a ja ću, brate, da ti se uklopim, pazi, da se uklopim u te pare koje ti kao. Lukao, prezero, lukao. Da, i on, brate, kao, pa, brate, ja sam planirao da ne dam više od 400 evra, ako može za to nešto. Pa, 400 evra? To je bila 2012. godina, prvo leto, znači, od kad sam krenuo da doviram, krenuo sam 11. u septembru. On meni kaže, 400 evra će da da. Ja bih 400 evra. Ja htio da mu uzmem stotku i to kao da zaradim dobro. On kaže, da. I ja mu kažem, rekao, pa, aj, buraz, oklopit ćemo se nekako. Znači, tako da... Namazan si ti po pina, da. A mora budeš, bro. I nije... Mora malo, bro. Nisam ni ušao postao da bi zaradio. Realno. Više sam, kažem, krenuo iz tog nekog ljubavi na crtanju. A brate, normalno ne možeš ni samo od ljubavi ni da živiš, razumeš? Naravno. I da bi naručio tu opremu, brate, da bi dočekao sljedeće klijente, moraš da naručiš, brate, i igle tvoju, i... I da kupiš sve, brate, ove potrošne materijale, sapune, vazeline, čepiće. Znači, nije to varno. Nije nalepite i smokije. Smokije koji samo zalepite nekoga, nego ima svoj trošak, brate. Nego, ajde da prekinut ću na trenutak. Ajde, nećemo te daviti još duže od, recimo, 5 minuta jer smo dobro zaglavili. Ja bih završavao to, brate, do pola 7, sad je 15. Poslednjih 10 minuta ćemo, imamo, brate, još jednu... E da, nisam pomenuo, ovaj deo emisije gdje ćemo imati gosta će se zvati Zujanje. Znači, danas zujimo... Tako je, da. Danas zujimo sa Cekijem, našim kolegom iz Čačka, koji je trenutno u gastarbajterskoj na privremenom radu, na gostovanju. A posle toga imamo, brate, znači, posle gosta imamo, brate, zvati Nije mu bio dan. Da, jedno čekam to. To je moj favorit, brate, u ovoj emisiji. Znači, moj favorit. Za nekih 5 minuta ćemo, brate, krenuti sa tom temom. Nju ćemo brzo odraditi, nećemo daviti još puno. Sekuliću, nećemo te nešto još mnogo smarati. Ako je neko od ljudi koji prate, brate, imaju neko pitanje, može sad da postavi narednih 5 minuta. Odgovorit ću ili će odgovoriti neko koga vi želite da odgovori na to neko pitanje. To steli Cekuliću da... Opa! Daj. Da se vidim, zato što mi je loš ovdje snimak. Aj slikači pa će je poslije baciti. Ajde. Evo, imate... Vidimo se, a? Čujemo se, moramo... Ajde, Cekuliću! Važi. Ajde, hvala ti što si bio, brate. Hvala. Ljubim. Ćao. Ajde, ljubim. Dobar lik, brate, ono. Bede što je Čačanino. Tvoj zemljak, brate. Moj zemljak, brate. Tvoj zemljak, brate. Pazi sad. Ajde dok pozdravljaju ljudi. Uglavnom, pozdrav za sve ljude koji su ispratili ovu našu prvu epizodu. Nadam se da će ih biti... Stvarno. Da ćemo ih dići na više level. Ovo je sad onako i... kako kažemo, pilot. Prva epizoda, početak. Pilot epizoda, znaš kao, pustiš pilot epizodu da bi video, brate, kako će da se primi, znaš. Da. Begnim. Brate, dosta se nas ljudi vode, iskane. Ovo, nema ve. Pa punjač, druže, Andrij si klepio punjač za Nokia 3030. Garan ga izgubio kad smo se videli zadnji put, ovo. Andrija, buraz, pa ti se nisi rodio kad je on krao te punjače, družo. Čao ti pričaš? Ali preko je bilo, zadnji put kad smo se svi videli, onako u tvojoj smo gajbi, ja samo pacem pogled na punjače, kao... to da je dobro struju. Mislim da je vreme da
krenemo, brate, u treći segment emisije, brate, a to je, znači... Nije mu bio dan. Tako će se zvati. Gde ćemo, brate, da... gde ćemo se takmičiti? E. Možda, brate, i ljudi, brate, da glasaju za najzanimljiviju, brate, tetovađu koju smo, znači, svake nedelje ćemo sva trojica, brate, odabrati. I evo, na primjer, sad mi je palo na pamet da bi ljudi koji prate, koji budu gledali posle, brate, molim vas, šaljite mi, iskoristit ćemo neku, ili ću ja, znate da volim da isprozivam, brate, da se sprdam, brate, na storijima, ili ću kačiti, brate, na story, ili ćemo, brate, u nekoj emisiji, brate, ovaj, prikazati, a to su, brate... Te... E, izgubili smo. Ne, nismo. Tetovaže koje nisu buraz baš kako treba. Znaš, zato se zovu nije mu bio dan, znaš, ono... Ej, suviše se skroma. Te tetovaže su o... nemam pojma, brate, nešto... Kako ovo da kažem, a da budem jako, jako grub. Onako, kad vidim ove tetovaže, pomislim da stvarno ne postoji Bog. E, ta scena, znači jebamo mater, ono... Kazite, vas dvojica, meni, da li ste vi spremili vaše favorite za ovu epizodu? Ja jesam. Da. Ajde, ko će prema? Ja sam jednu staru zlato, brate. Sad, morat ćete mi pomoći, ne znam kako da ubacim. Ne, ja mogu da pokazam preko laptopa, brat, moju, što se mene tiče, brat. Nema kako drugačije, moraš da je pokažeš, brate, na nečemu. Nema medija, nema... Ajde, jel možeš ti onda preko svog iPada, da kako zove... Mogu, pošalj. Pa i meni, brat. U četu je. U četu je, bravo. Čekaj. Znači, brate, znači prvo tvoja, a? Da, zato što je moja stara priča, mislim da znaju svi ovu, ali ovo je bila prva koju sam video kad sam bio mlađi i rekao, Bože me sačuvaj. Pogledao. Perfektan zmaj, perfektan, ja ne znam da sam nešto bolje nego sve moje tetovaže. Ali molim te, pogledaj kako je uradio ovaj, kako se kaže, krljušti. On je radio X-Ox, jebemo matera, ono, pogledaj ga, brate, šta je to? To nije ni smaj, to je prekašeni puš, brate, ono. Šta to li, brate, izgleda super iskreno. Stavi malo, čekaj. Meni je... Čekaj. Kakav užas, brate, mi je li... Ovo je... Gledaj ti ovo. Meni je sklo do jaja, brate, iskreno. Jesi top, pazite. Znaš, to je porošto, brate, on je tako hteo, to je tako trebalo. Če bude dobro kad se preljušti. Da. Znaš, će bude bolje kad se preljuši. Kao vi moleri, ja. Kao vi moleri, brate, kad dođete sređuju gajbu buraz, pa ono kao nije dobro ispao glet, to će da pokrije druga ruka gleta. Kad nije ispao druga ruka gleta, kad nije ispala kako treba, to će da pokrije, brate, prva ruka kreča. Kad nije prva ruka kreča, onda će druga ruka kreća i to tako i nikad ne bude ono što kažu, brate. A Minja... Samo me ovaj, podsjetite da moram da se obratim jednom liku kada uđem u segment da pričamo sa mušterijama. Zašto ovo je jako dobro sve napisao, brate. Ovo će da baš da vam se obratim lično. Ovo se radi o sobom, jel tako? Da, brate, da. Vidao sam poruku. Daj, u kazinu sam radio, brate. Daj, evo se, daj, sam poruku, ja sam i to je. E, Minja, aj pokaži svoj, brate. Ajde, Minja. Burazir, znate šta znači YOLO, brate? YOLO influencer, da? To znači. Ajde. Pazi, pazon. Neka cura je izgleda to mnogo ozbiljno shvatila. Če je dobro, samo da okrenu. You only live once, brate. Pazi, ovo te to vaše dobro obrazeno. Iskreno. Da li si vidio nekad jaču tetovažu na svetu? Nekad. E, brate, ali ovo mi je bio da. Pazi, vene, brate, one plave vene. Druže, lele.
Ne znam, meni je baš, brate, ovo bilo, brate, impresivno, ja sam morao ovo da pokažem. Mogu da pokažem još neko ako želite, brate. Ajde sad. Ali? Hm? Ajde, tvoja najbolja, 100%, brate. Ti si uvek najbolji u svemu. Vidi, baš te to važe, ljudi na prvu vide šta su. Evo ovako. To važe, jer si ti, brate, uslikao tu zmiju i ove kurčare minja, ti nisi sigurno slikao. Neke druge, ja sam to slikao, to sam s jednom curom što sam bio u vezi, to ona imala, brate, na sebi se to vjerovalo, brate. Ozbiljno li se sprdaš? Sprdaš se, sve, brate, bi sve na petom pivu. Ti, brate, ovo je sneta nešto ili šta? Ja? Da, sneta, ovo je staro, brate, ovo je možda 2000 godina, brate. Pazi sad ovo, brate. Ovo je, ovo što ću sad pokazati, je tetovaža koju je meni lično klijent slao kako bi mu radio cover up. E sad, nije problem uraditi, mislim, možda jeste problem ovdje, mada mogu bi da ga rešim, brate. Nije problem uraditi cover up. Problem... Daj da vidimo, daj da vidimo, batimo, daj da vidimo. Znači, znaš šta je meni... Ne filozofiraj me više. Prvo što je to klijent koji je meni slao, nije slika neta, brate. Znači, slika koju sam lično, brate, dobio. Znači, tetovaža je na plečki, brate, na leđima. Fora u ovoj tetovaži je što... Kurac, kome god da sam pokazao, niko nije znao šta je. I mnogo bi voleo da ljudi, kad ovo vide, da ispod napišu šta misle da je na tetovaži. Evo, ovo je nagradno pitanje za danas. Šta je ovoj slici? Pogodit ću 100%, brate. Video. Teško, brate. Infinity znak, ne, nije Infinity znak, čekaj te bra. Te brak, ne mogu da pogađam ja, ali imam pravo da pogodim, brate. Ajde, probaj. Jel to lik sa kapuljačom koji je prekrstio ruke, brate? Nemoguće. A jel jeste? Jeste, brate. Jel jeste? Na, si za me zajebavaš? Ovo je navijač Crvene zvezde, viži ima crvene. Brate, 1000 kuna za mene, 1000 kuna osvajam, brate, znači. Ovo je, vidi, ovo je navijač Crvene zvezde koji ima prekrštene ruke i ima, brate... Da, brate, ne! Ali koji je došao iz Nigerije, brate? Ne, to je, unutra je ona tama, znaš kad... Kad je tamno unutra, pošto je mnogo zajebane, razumeš? Nekoga je dobro zajedno. Izgleda kao džak krumpira bez krumpira, brate. I ja sam njemu rekao, Burazeru, vidi, evo meni je ovo pre par godina. Vidi, ja se bavim... Stani, čovjek. Ne, evo, imamo pobednika ove nedelje, Popino, evo, zapisujem, brate, znači, Pop Crta pobedio je ove nedelje, brate, ne mogu da verujem. Hvala, gospodo. Nisam hteo da mu radim kada iz razloga što, i to sam mu rekao, Buraz, ovo je unikat jebeni, brate, znači, vidi, bavim se tetoviranjem gospodina, nisam video ništa blizu, brate. Znači, kakav svaki tatuz, kakvi kurčevi tamo, na svaki tatuz, brate, jesu loše tetovaže, ali vidiš šta se. Ovo ne znaš šta je, Boris. Ovo je... Kaj, jao, Bože, ej, znaš šta? Ajde, želim da zaboravim što pre tu sliku, da izbacim iz glave. Ček. Ovo je, ajde smjeri kameru, Minja. Ne, nemoj, brate, jemo te, sanja čove noćima, je. Pazi, ja sam stvarno lupio da ruk se kapiljacom. Prelazimo na zadnji segment naše epizode o emisije koje zove Zujenje sa ljudima. Sad ćemo da oduzmo evo malo vremena da odgovorimo vama na pitanje koje ste slali. Sad ja ne znam, ja želim lično da se obratim Proletu, mom dobrom drugaru. Napisao je... Može bre ovaj čet da se napravi da bude veći, jebote. Evo te, ovdje samo ovako malo.
Ali da, u suštini napisao je da smo radili zajedno 13 godina u kasinu u Novom Sadu. I da se mi tada uveliko pričao kako ću da se bavim tetoviranjem i kurac palac. Tako da, ej, Buraz, vidi, isporuli su mi se snovi, ej. Imam studio, vrate, imam ljudi koji rade sa mnom. Trenutno sam u gostovanju u Švajcarskoj sa jako dobrim ljudima, ludim, ali dobrim. Tako da nadam se da si ti dobro, da imaš još veću porodicu. I želim ti sve najbolje. I javi se nekad, dođi do Subotice, da se radimo. Da vidiš šta sam naučio. E, lizanje privatno, molim te. Znači, nemoj... Puši kurat, bre! Dobar je lik, uvijek je bio dobar prema meni, brate. Uvijek je kad sam bio mamoran, on je preuzao moju smenu. Budite privatno, možete da budete skroz dobri, ono, baš dobri. E, šta sam propustio, brate? Ništa, ja sam teo da popušim kurac jednom liku. Druže, ti si život propustio, brate. Nego, ja mislim, ljudi, to sedam, dva minuta, to jest 6.28, brate, mislim da je vreme lagano da se gasim, osim ako ima još neko, brate, nešto da kaže, jer šaltanje, brate, poruka do gore nije realno, bukvalno. Čedimo ovo Indijanac, šta kaže... Ej, pa daj i poruke, daj ono pitanje, pope. Daj, ej, može neko da pogleda neko pitanje. Znam da je neko napisao kao, ko će od vas da mi napravi rukav? Ej, ono, ajde malo kulturnije. Ako hoćeš da se radi rukav, onda piši nam, kako se na našem filima, šta bih hteo, koja je tema, i aj prvenstvo ti reci tvoj budžet, brate, da ne bude posle da provedemo mesec dana pričajući da bi na kraju... Ovo je nepotrebno, brate, totalno u emisiji, znači ugovaranje tetovaža je totalno nepotrebno, Buraz. Imamo sad novo pravilo, eto, imamo novo pravilo. Ima DM svaki, ima profile svakog od nas, čiji nema, nek se javi meni, pošto prati verovatno moj live, mada i vaši live-ovi, ja mislim da su u toku. Čekaj, mogu da kažem? Slobodno može, brate, da uđe kod koga god, da pogleda radove, da se javi kome hoće i to je to ovde. Dok drugi ljudi da te gledaju i čekaju nešto. Ugovarati. Ej, mogu da vam kažem nešto, Peji, Pope, Aleksandre? Pričam te, bra. A, izvini, ništa, nisam čuo, ba te izgleda mi kasne poruke, izvini. Mislim, kasni je live. I tako da mislim da smo, mislim da smo dobri, bre, brate. Mislim da smo skroz... Jako dobri. Mislim da smo skroz okej, sad i kada gulimo. Najavit ćemo, brate, uskoro na storiju, brate, sljedeću epizodu. Da li će biti subota, da li će biti nedelja, ne znamo. Vidjet ćemo kako uklapamo svi. Ali da će biti svakog vikenda, bit će sigurno. Svake nedelje će biti druga tema. Prva epizoda će se zvati Počeci, jer pričali smo o tom. Ide, brate, otvoren je YouTube kanal, objavit ću ga i na storiju i bit će mi u opisu profila. Mogli biste i vas dvojice da stavite to da što više ljudi vidi. Naravno. Našno klasika na kraju klipa, like, subscribe, bla, bla, bla. Mi nismo emisija, brate, koja se snima unapred, idemo live, nemamo, brate, efekte, nemamo, brate... Za sada, kad postanemo slavni, brate, ove... Biće šminkanja, brate. Imate ovo ljude da je donesu pivova, ne mi da otvaramo ovde, brate. Tako da bi ja lagano odjavio, brate, prvu epizodu, znači... Mislim da je bilo skroz korektno, brate, imali smo i zanimljivnika, imali smo temu o kojoj svaki, brate, tatu artist može da ima šta da kaže, osim Minje, naravno. Zašto sam pričao dva minuta za sat i po vremenu? Tako da, hvala Burazaru, hvala Vale. Nadam se da ćete nas pratiti i dalje, brate, i u sljedećim, brate, epizodama, sljedećeg vikenda, pa onog tamo, potrudit ćemo se da imamo
raznolike ovaj goste, neće to biti samo tatu artisti, bit će to i ljudi iz drugih sfera koji su, na primjer, tetovirani pa imaju šta da kažu. To ćemo vidjeti već ko će biti za sljedeću epizodu. Moje kolege Minja Nox iz Niša i Marko Klan iz Subotice su mi pomogli, brate, da ovu prvu epizodu izguramo na pravi način. Hvala puno obojici, hvala svima koji su ispratili, brate, ovu priču. Nadam se da vam se svidjelo. I toliko... I može biti samo bolje. Posle ovoga može biti samo bolje. Sigurno, sigurno. Ovo je tek prvi epizoda. Tako da, ljudi, mislim da je vreme da se pozdravljamo lagano. Bolje vas našli, bat. U stvari, ne, u stvari ovako. Momci, najbolje, brate. Vidimo se. Gasimo se.